Slušaj sad ovo. Koje su ovo životinje? Ima nekih lakših, ima nekih težih. Brate, jel ovo jazavac? Nije. Ovo je onaj i mravojed. Tako je, ovo je mravojed. Idemo dalje. Lenjivac. Lenjivac, tako je. Bravo, ovo je lenjivac. Ajmo dalje. Ovo je onaj, to je bre, je lasica ovo? Nije lasica. Čak je, mešaju ga redovno sa lasicom, ja mislim i lemurom ili tako nešto. Mešaju ga Tu su, dosta. to je Da. ta neka familija Da. životinja. Daj mi prvo slovo. M. Merkat. Ne. Ajme, čekaj, daj mi drugo slovo. U. Ne znam. Mungos ili mungo. Ovo je zanimljiva. Šta je ovo? Ovo je inače ptica koja nema krila i zove se kao voće. Kiwi. Tako je, bravo. Ovo je sličan ovoj prvoj što si pogađao. Što znači, znam ovu životinju. Može i pomoć na slovo. Ajde, daj mi Na prvo. slovo T. Daj mi drugo slovo. A. Tapir. Bravo. Idemo dalje. Ovo odmah da ti kažem nije noj. Kazor. Ne. Kratak je naziv. 3 slova. Emu. Ovo je emu. Imam jednu jako zanimljivu pticu. Ovo nema šanse Wow. da ćeš pogoditi za 100 godina. Čovječe, pre svega. I ptica sa ovolikim nogama. Ovo ako neko zna da se zove ptica sekretarica. Nisam znao da postoji. Bukvalno. Sam mi reci, jel znaš kako leti, da li leti uopšte s ovolikim nogama? Leti, ima krila, tako da leti, da. Ostala je još jedna. Ovo je sticam okolnosti, imao sam ovu pticu. Kakadu. Tako je, ovo je kakadu, jako popularan u Australiji.